Baš sam se zapalila. Zapalila. Daj bre! Čeca, carinik je preveren na Atinskom aerodromu i sad ovako kreće prepipavanje, šta ima, sve moguće u a je svu živu u pičku ispred mene Karleuša i sad Karleušu isto sve skroz istipaše u došla iza on kaže prođite, ja da otvorim tašu, ne treba ni tašna, prođite, idi bre kaže Divna, vidi ovaj nas uopšte nije pogledao, pa kako ti nije jasno, da će nas dve da gleda pored ove pa da, majke mi, bruka. Evo domaćice, vidiš, kad ja moram kod gost, ode pražnje tik. Domaćice, bravo. Curi još ode, vidiš. Ne curi više, ajde. Ne curi, ajde gledaj. Suze, suze. On kao znao da gleda, pa kao... Da. Pa curi, pa to, suze, tužna sam, tužna sam. Samo ti kažem, oj, pazi s kime spavaš, znaš? Da, treba da ide uz. Pazi s kime spavaš. Pazi s kime spavaš. On se s tobom budi. I samo da ti kažem još jedno, Da ti kažem jedno pitanje. ko se s nama druži, život tvoj duši. I šta to je? Ovo je trenutak da vam kažemo, zaista, tvoj odnos pogledate. Dugo smo bili našu ljubav, ali 2005. Ovo je Black and White. A nisam ja. Ne zanima to. Ne vredi ti sa put, sve je gotovo. Nisi ti laž, ja to dobro znam. A meni treba nešto da živim dan. Mene ne zanima. Sam pravi džentlmen. Tvoj odnos pogledate. Dugo smo bili našu ljubav, ali 2005. Ovo je Black and White. Tako. Drej. Šta je ovo? Ukulele je ovo. Škoro, treba da kleči. Zakleči da mogu ima ne znam. Ne, ovo nije, dragi gledalci, skrivna kamera. Ja bih klekla, ali me bole kolena. Dragi moji, neka vam 2005. bude srećna, bezbrižna, vesela, kao što i nama večeras bila ova noć. Srećna Nova godina!